Dobroveče, poštovani gledalci. Tema večerašnje emisije će vas sigurno zanimati, jer će biti reči o dugogodišnjim malverzacijama i korupciji bivše opštinske vlasti u Kovačici, o kojima se do sada ponešto znalo, nešto se nagađalo. Danas ćemo pokušati da vam pojasnimo šta je sve Demokratska stranka i Liga socijaldemokrata Vojvodine koji su bili vlasti radili i uradili. Naravno, trebalo je vremena da se utvrde sve relevantne činjenice o malverzacijama i sada ih iznosimo u javnost. Moj gost večeras je mladi perspektivan političar, gospodin Milan Garašević, pomoćnik predsjednika opštine Kovačica. Dobro večer, gospodine Garaševiću. Dobro večer. Izveštaj državne revizorske institucije pokazao je niz nepravilnosti u radu bivše opštinske vlasti. Šta se sve ovo radilo tamo? Tako je, izveštaj državne revizorske institucije pokazuje velik niz nepravilnosti, ali kako ja to volim da kažem, kakav su budžet planirali, takav je izveštaj. Znači, da bi objasnio izveštaj, morat ću pre toga da objasnim budžet. Budžet koji je Demokratska stranka i Liga socijaldemokrata Vojvodine planirala je promašen za 100%. Oni su promašili budžet za više od 600 miliona, nenamenski potrošili taj budžet, potrošili sredstva nenamenski, znači ostavili opštinu u teškoj situaciji u velikim dugovima. Shodno tome, normalno da je izveštaj državne revizorske institucije loš. Odnosno, ono što nama izveštaj državne revizorske institucije ukazuje na velik broj nepravilnosti. Znači, izveštaj je na preko 150 strana. Znači, malo je vremena u ovoj emisiji da ja to sve ispričam, ali ono što bi naše gledalce sigurno, a i građane opštine Kovačica zanimalo, su neke ključne stvari koje se u tom izveštaju nalaze, a to je protivpravno pribavljanje imovinske koristi bivšeg predsednika opštine Miroslava Krišana i njegovih saradnika. Naime, kad pričamo o tome, prva stvar koju treba reći gde je on protivpravno pribavio imovinsku korist, jesu plate. On je na svoju osnovnu platu sebi dodao paušal i napravio sebi platu od 150.000 dinara. Da. Gde ima veću platu nego premijer, a za njim ne zaostaju ni predsjednik Skupštine, Jan Puškar, niti njegov zamjenik sa platom od 110.000 dinara. A kolika je bila prosječna plata tada u opštini i recimo zaposlenih u opštini? Pa prosječna plata zaposlenih u opštini je od 30 do 40.000. Znači, ali ono što je najgore u toj celoj priči je ako uporedimo plate profesora i nastavnika koji rade za 40.000, a ovdje imamo slučaj tri čoveka koji imaju samo srednju školu i političku funkciju, vidjet ćemo da je njihova plata 4 puta veća. I da je tu pribavljena velika pravna korist. Odnosno velika imovinska korist, izvinjavam se, a protivpravna. Da, tako je. Takođe, znači, izveštaj državne revizorske institucije pronašao je i dalje veliki broj nepravilnosti. Znači, preko 5 miliona dinara isplaćeno je takozvanim nevladinim organizacijama, odnosno udruženjima koja su bila delovi, sastavni delovi Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata Vojvodine, što je urađeno i u pokrajini. I tamo je državna revizorska institucija isto to pronašla, objavila u novinama, to je građanima opšte poznato. Znači, ta sredstva su bez konkursa dodeljivana samo onim koji su bili direktno povezani sa Demokratskom strankom i bivšim predsjednikom opštine Miroslavom Krišanom. Znači, razno razne udruženja, nevladine organizacije, kad budete videli kome su sve isplaćena sredstva, prepoznat ćete i ljude u njima i bit će vam jasna kompletna povezanost između njih. I tu je ostvarena, kažem vam, protivpravna korist u iznosu između 5 i 6 miliona dinara. Takođe, izveštaj državne revizorske institucije je pronašao i ono što ja mislim da je najcrnije u celoj ovoj priči, jeste to da je on preko godinu dana isplaćivao socijalnu pomoć samovoljno. Ali cela vladavina jeste bila u obliku samovolje. Što znači da te socijalne kategorije, oni najsiromašniji, su selektivno birani i bilo je ovima hoćemo da damo zato što glasaju za nas, ovima nećemo da damo. Bez kriterijuma. Tako je, bez kriterijuma
i potpuno protivpravno. Znači, kod najsiromašnijih građana, znači ove opštine, znači bez kriterijuma, dodeljivana su im sredstva, znači po opredeljenju i mišljenju predsjednika opštine direktno, znači to mu je državna revizorska institucija direktno zamerila i pronašla kao teret, mislim, možete zamisliti koliko je to strašno, znači, da li ti ljudi koji su siromašni, prvo nisu krivi zašto su siromašni, mislim, sastavni deo su ovog društva. Drugo, ako ne misle da treba da glasaju za demokratsku stranku, to znači da ne treba da žive. Znači, to je bila direktna kupovina glasova. Da, to je bila direktna kupovina glasova i direktno uništavanje svih onih koji nisu hteli da glasaju za demokratsku stranku. Mislim, još jedan očigledan primjer toga jeste 3000 ljudi koji u poslednjih godinu dana znači, otišao iz opštine Kovačice. 3000 mladih ljudi, među njima ima i školovanih i siromašnih. Da, to je direktna posledica vladavine, znači i organizacije ove bivše vlasti. Tako je, to je direktna posledica, znači direktna posledica bivše vlasti, znači ja odgovorno tvrdim da su oni mogli nešto da preduzmu, da su mogli nešto da učine, da to spreče, time se niko nije bavio. Znači, da se time neko bavio, državna revizorska institucija ne bi napisala izveštaj na 150 strana i našla tako velik broj nepravilnosti. Znači, jednostavno, ceo kompletan budžet je potrošen neplanski. Znači, samovoljno. Kako je on mislio i kako je on hteo. Da. Jedna od tih stvari jeste ovaj davanje dotacija, recimo, nekim udruženjima, isto tako samovoljno. Da li možete da spomenete možda neke udruženja kojima su date taj novac? Pa, već sam vam malo pre rekao, znači, kad su udruženja u pitanju, to su udruženja koja su direktno povezane sa demokratskom strankom. Znači, te takozvane nevladine organizacije, klubovi studentske omladine i slične stvari, pogledat ćete imena, naziva tih agencija, znači, postoje i vlasnici tih nevladinih organizacija, odnosno nosioci u njima, to su sve članovi Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata Vojvodine. I protiv njih ne mogu da spominjem direktno imena, jer su pokrenute krivične prijave. I to se nalazi u tužilaštvu i ne bih hteo da remetim određene procese, što nije zakonski, ali predmet su istrage. Jedna od stvari koja, recimo, zanima naše gledalce jeste nepravilnosti prilikom izgradnje poslovno-rekreativnog centra Relax. Tu se po nešto zna, ja bih vas molio da otkrijete kako je uopšte ceo taj sistem funkcionisao, znači prosto da nam objasnite. Pa od početka pa do samog kraja nije funkcionisao kako treba. Kad to kažem, znači na samom početku i Relax je znači, predmet istrage, nemam prava da iznosim sve podatke, neke ću ipak izneti, znači, jer Relax predmet istrage, mnogi bivši funkcioneri se nalaze znači, u istrazi, taj predmet dosta dugo stoji, nadam se da će tužilaštvo tu na kraju da svoju krajnju reč. Znači, sama izgradnja je počela tako što je raspisan tender na 80 miliona, a potrošeno je 124 miliona kod jedne firme. Znači, kasnije se ta firma izbacuje iz priče i uvodi se druga firma lokalnog znači, karaktera, znači to je firma iz Padine Petrović, i nastavlja izgradnju Relaksa. Kao što znamo, u momentu kada se dogodilo hapšenje bivšeg predsjednika opštine i kada se cijela ta afera otvorila, ustanovilo se da kada su došli nadležni organi koji su počeli da ispituju papire, vidjelo se da ima stvari koje postoje u projektu, nisu urađene. Da ima stvari koje, recimo, koštaju 10 puta manje nego što vrede u njihovim izveštajima. Znači, isti poslovi su naplaćivani 2 do 3 puta. Evo, recimo, neki primjer, mogu da vam dam neki primjer koji mislim da nije bitan deo istrage. Građani naše opštine su posećuju Relax, odlaze na kupanje, ko ide, video je, potrošeno je za
nazovemo to, travne površine, znači oko 20.000 eura ili 2 miliona dinara. Znači za travne površine. Za sadnice i znači, materijal koji je vezan za drveće, oko 4 miliona dinara ili po tadašnjem kursu oko 40.000 eura. Mislim da su za te pare mogli da čitavu šumu naprave, a ne ovaj, da posede koliko tamo, mislim da na, može da se izbroji koliko ukupno tamo ima drveća. Znači, i da to može da stane na prste jedne ruke. Kao što je sve počelo, tako se sve i završilo. Napravio se jedan objekat gde fali ogromna količina para. Znači, tužilaštvo će to da ustanovi do kraja. Moje mišljenje da fali, znači, potrošeno je između 5 i 7 miliona. Znači, verovatno da fali blizu pola. To će tužilaštvo do kraja, kažem, da utvrdi. Ali to je jedina tekovina bivše vlasti. Slažem se. Tamo je zaposleno 20 ljudi koji trenutno imaju minimalne plate. Objekat zbog krađe na materijalu je u stanju lošem, znači urušava se, potrebna su nova sredstva i to je ozbiljan problem, znači, koji mi moramo da rešimo u predstojećem periodu. Moramo da nađemo rešenje. Znači, jednostavno, jako je bitno da pronađemo to rešenje i da sprečimo dalje propadanje tog objekta. Jer ipak taj poslovno-rekreativni centar prosto već ima neko svoje ime i ovaj, šteta bi bilo da se prepusti ovoj ruševini, prosto da ga koriste svi građani koji su u blizini tog objekta. Da li on ima neku svoju isplativost? Pa gledajte, sigurno da kada smo preuzeli vas, preuzeli smo odgovornost, nećemo dozvoliti da to postane ruševina. Ali ono što je činjenica jeste da on mora da zaradi sam za sebe, čak ako je potrebno i više od toga. Znači, mora da se pronađe rešenje. Mi na tome radimo. Ozbiljno radimo na tome, kao i na mnogim drugim stvarima. Znači, to je suština priče. To jeste lep objekat, ali opet vam kažem, znači, postoji ozbiljan problem u tome, jer je postojala ozbiljna krađa. Znači, objekat se jednostavno urušava. Znači, da bismo to sprečili, znači, koncept mora da se promeni. Znači, tamo su upravljeni ručkovi, večere, proslave Demokratske stranke. Ko je to se plaćao? Plaćali su građani. Znači, skrivano u papirima, znači, uvođeno po raznoraznim... uvođeno u papirima po raznoraznim, sad nam dolazi važan šlam, pa ćemo to da upakujemo, da nismo onda, pa svi znamo da su non-stop sedeli tamo, znači znamo koliko je para i novca naših građana potrošeno tamo. Na kraju krajeva, ono što je vrlo bitno i vrlo važno, ja nemam ništa protiv toga, da ako dođe neki investitor koji je spreman da uloži, da se taj investitor odvede na ručak, ono što ja imam da pitam, interesuje me samo pet imena tih stranih investitora koji nisu građani naše opštine. Da li postoje pet ljudi u ovoj opštini koji su nešto investirali u opštini? 2008. godine se pojavio veliki broj investitora koji su između ostalih i vođeni tamo na ručkove i razne proslave. Danas ne postoji ni jedan. Građevinsko zemljište je prodato u bescenje, čak da to ne uzmemo kao veliko zlo, a zlo je što je prodato u bescenje, zlo je to što oni ne postoje. Kome je prodato? Prodato je raznoraznim firmama koje su ugašene i nestale. Znači, svi znamo koliko košta hektar oranice ovde. Hektar oranice košta realno, sve zavisi od mesta do mesta, ali možemo da kažemo od 7 do 14.000 eura. Znači, hektar građevinskog zemljišta je prodavan za 100.000 dinara ili 800 eura. Firme ne postoje. Opština je pokrenula tužbe i radimo na tome da se to zemljište vrati. Ono što je konkretan problem opštine i naseljenog mesta Kovačica, naseljeno mesto
kovačica, znači u planu detaljne regulacije, nema šta da ponudi investitorima. Znači nemamo naše zemljište koje bismo ponudili investitorima po cenu da im damo džabe, da im damo čak i jeftino. Evo, dođite, mi ćemo da vam damo, zaposlite 100 ljudi. Znači sve te parcele su već zaposednute? Ne, nego nisu zaposednute, nego ne postoje u planu detaljne regulacije. Znači u planu detaljne regulacije industrijska zona je izmeštena ka privatnim parcelama. Da. Znači možemo da pogledamo i ko je vlasnik tih parcela. I da li su slučajno ili namerno kupovani. E to ćemo da promenimo. Pronaći ćemo način da Kovačici kao naseljeno mesto, Kovačica nije jedina, omogućimo takav prostor. Znači, postoje raznorazni konkursi, pratimo ih, tražimo, da uredimo ono što je ostalo, znači, od zemljišta, ako su to rupe, da ih naspemo, da ih uredimo, spremimo i da kad dovedemo investitora imamo šta da im ponudimo, osim ručka i pijanke na relaksu. Znači, to je ono šta ovde fali i šta ovde nedostaje. Da, Kovačička opština jeste, bez obzira što je Južno Banatu ipak atraktivna za investitore, jer je ipak blizu svih tokova koji se kreću prema Evropi, tako da prosto siguran sam da naši građani i gledalci nisu znali znači, za ovu činjenicu. Sada im je to malo više pojašnjeno. Prosto dosta su njih pitalo zašto nema neke građevinske zone, znači sad je baš zbog toga jer je to bilo usmjereno ka privatnim parcelama. Konkretno možemo da idemo u naseljeno mesto po naseljeno mesto, ali da ne obrađujemo sva. Treba i postoji gradsko građevinsko zemljište koje je prodato. U bescenje. Tužbe su u toku dok se ne završe. Znači, postoje još neke parcele koje opštine na sreću nisu oni uspeli da prodaju. Posleduje pa imamo šta da ponudimo. Kovačica ima problem. Građani Kovačice imaju problem. Znači, mi se sa tim borimo i mi na tome ozbiljno radimo. Znači, imaju ozbiljan problem jer ne postoji ono što bi mi u ovom momentu ponudili investitorima. Evo, to je to. Izvolite, dođite, izgradite ovde. Mi smo vam tu na raspolaganju. Naša administracija, naša služba, ako treba, radit će svaki dan, do uveče, pojačano. Završit ćemo znači, i papire i građevinske dozvole. Sve što je do nas, mi ćemo da učinimo. Znači, ono što je do nas putem usluge, mi ćemo vama da učinimo. Zaposlite ljude. Da, ljudi to očekuju svakako. Ljudi to očekuju. Mi nemamo takav prostor. Mi prvo to moramo da sredimo. Znači, to je osnovni problem. Ja o tome tvrdim da bivša vlast nije vodila računa o tome. Kao rezultat toga je 3000 ljudi, mladih ljudi, koji su otišli odavde. 3000 majki koje svako već čeka da im se dete javi iz belog sveta. Možemo mi da pričamo da je tamo i bolje i uređenije, da su plate veće, ali nigde nije lepo kao da, što bi se reklo, sunce tuđeg neba ne graje kao ovo naše. Da bi se došlo do tih zemalja kojima su otišli naši sugrađani, naravno potrebni su putevi. Znači, jedna od stvari koje su naši građani otprilike čuli, zbog čega je predsednik opštine bio uhršen, jeste asfaltiranje ulica u naseljenim mestima i asfaltiranje puteva gde je bilo tih malverzacija. Recite nam nešto malo više o tome gde je prosto protraćeno 80 miliona dinara. Ista priča kao i s relaksom. Kao što znate, bivši predsednik opštine jeste uhapšen zbog puteva. Znači, prilikom tog hapšenja raspisano je, mislim, nije raspisano, nego uhapšen je zbog ne raspisivanja tendera, znači već biranje izvođača i asfaltiranje ulice sa 20% većom vrednošću od tržišne. Znači, zbog toga je uhapšen, znači, i to se nalazi pred nadležnim sudom. Ono što mi znamo, znamo da su neke ulice duplo asfaltirane, znamo da su neke ulice skraćene, da neke nisu dovršene, da su neke tanje i tako dalje, ali nažalost, kao što je i relaks predmet pred sudom i ovaj predmet pred sudom, i ne mogu da iznosim sve činjenice, nemam zakonsko pravo na to. Ali, u principu, strašno je to što je to sve rađeno i pričane su priče građanima, evo mi radimo ovo, evo mi radimo ono, asfaltiramo ovo, gradimo relaks, a u stvari iza svega stoji interes i pribavljanje protivpravne koristi pojedinca kog je politika u tom momentu dovela
na tom mestu. Jedna od tih stvari zbog koje nam je dao gospodin Savanov izjavu juče za našu kuću jeste krivična prijava koja je podneta protiv našeg stana. Na koji način se krivična ovdje... prijava nije podneta protiv našeg protiv, stana, protiv direktora, znači protiv bivšeg direktora, predsjednika opštine i još tri lica u ukupnom iznosu od 65 miliona dinara su oštetili naš stan. Na koji način? Na koji način su to oni uradili? U izjavi ima, ali ja bih vas molio da samo ovo prosto ponovite o čemu se tu radi. Krivična prijava je predata, znači 65 miliona su uzeli nenamenski potrošili. Znači. Da li je to jedno neko klasično pranje novca? Klasično pranje novca je sve ovo da. Što su oni radili. Znači, klasično pranje novca je sve ovo što su oni radili i generalno jedan vid malverzacija na vrhunskom nivou. Kako su uspeli da sakriju sve te činjenice s građana? Kako su uspeli da sakriju sve te činjenice? Da, prosto do sada se ništa nije pričalo. Vama je trebalo, naravno, malo vremena. Ovo je da vi ste 3,5 meseca od kako ste došli na vlast. Trebali da utvrdite sve relevantne činjenice koje mogu da se iznose u javnost. To je vrlo kratak period, ali vi ste opet došli do tih činjenica. Prosto do sada se stvarno o tome samo nagađalo, ništa se precizno nije znao. Pa ništa se precizno nije znao, ali se pričalo. Da. Stara narodna izreka kaže da ima, dima, ima i vatre. U narodu se ta priča već dugo priča. Tako je. Znači, to znamo i vi, ja znaju i građani. Znači, za samo 100 dana, koliko smo mi ovdje ili nešto preko 100 dana, od kada smo preuzeli vlast i sami tim i odgovornost, mi se nismo mnogo bavili ovim stvarima. Ovo su stvari na koje smo mi naišli. Da. Znači, bavili smo se stvarima kako da rešimo probleme u ovoj opštini. Znači, ovo su stvari na koje smo mi naišli radeći i gledajući kroz papire. Da vidimo zašto nema, šta fali, šta se dešava. Nismo se bavili istragom, već radom. Ovo su stvari, opet kažem, na koje smo mi naišli. Znači, na šta ćemo da naiđemo u narednom periodu, mogu samo da zamislim. To je i nekoliko mojih prethodnih sagovornika u prethodnim emisijima to isto reklo, da će prave činjenice da se saznaju kada posle izbora, ako se da se osvoji vlast, tek će se tada videti i moći da se dođe do uvida u neke papire o malverzacijama. Za sada to nije moguće. Vi ste sada došli na vlast i vama je to omogućeno što se tiče opštine. Tako da prosto eto, očekuje se i na pokrajinskom nivou ako bude takav rezultat izbora. Razlika između moje i vaše terminologije je što kod mene ne postoji reč ako. SNS će da osvoji vlast u ovoj opštini iz jednog prostog razloga, zato što radimo potpuno drugačije od njih. Znači, u momentu kad smo mi preuzeli vlast, našli smo naišli na rupu budžeta od 600 miliona. Na dug doma zdravlja od 1 milion eura. Znači, dom zdravlja je najvažnija institucija u ovoj opštini. Recite mi jednog građana koji nije vezan za dom zdravlja. Svi smo direktno vezani za to. 1 milion eura, 120 miliona dinara. Mi smo smanjili taj dug za 7 miliona. Nije to neki, ne znam kakav uspeh, ali je uspeh. Tako je. Za 100 dana smo smanjili za 7 miliona. Ako bude vreme teklo, znači, tako će biti sve više. Kako bude vreme teklo, smanjit ćemo ga dok ga ne budemo potpuno smanjili na nulu. Znači, to je ono što je bitno. Pritom, ono što bih istakao, mi nikog tamo nismo otpustili. To nije lažno. Tipa, otpustili smo 20 ljudi puta 40.000 mesečno, pa to kad se stavite na papir puta 100 dana, dođete već do pola od toga. Broj radnika je isti. Usluga narodu je poboljšana. To odgovorno tvrdim, znači to sam rekao u svojoj prošloj izjavi. Znači, baš za ovu televiziju. Znači, naišli smo na brojne probleme. Koje god preduzeće smo zašli i zadirnuli, problemi su iskakali jedan za drugim. Znači, ali mi ih rešavamo. Konkretno, lokalna samouprava ovih dana počinje sa pomoć građanima, znači obnovi poljoprivrednih gazdinstava. Znači, to godinama niko nije radio. A na koji način? Lokalna samouprava, znači, putem volontera koji su volonterski čabe došli da rade, obilazit će naseljena mesta i dežuraće u Kovačici
i potpuno besplatno će građanima da rade obnovu poljoprivrednih gazdinstava. Dobit ćete tačno detaljno obaveštenje od lokalne samouprave sa danom, datumom i vremenskim terminima kad smo i gde, u kojoj mesnoj zajednici. Znači, to je potpuno besplatno. Mi nismo napravili čak ni trošak lokalnoj samoupravi. Da li su to možda ljudi koji su evidentirani u Zavodu za zapošljavanje ili prosto ljudi koji samo inicijativno žele da pomognu, koje su se javili vama povodom inicijative? Ljudi jesu evidentirani, ali to nikakve veze nema. Znači, ljudi su volonteri. Znači, ljudi su volonteri, došli su da volontiraju. Mi smo tu primili, u opštini imamo 7-8 volontera koji su došli džabe da rade. Da pomogu. Da se nešto promeni. Prepoznali su da hoćemo da nešto drugačije uradimo. Da. To je stvarno jedna od prijatnih stvari koje nisam čak ni ja znao. Mnogo je tih vrućih krumpira koje vam je bivša vlast ostavila. Da li biste mogli da vam brojite još neki koje vi sada morate urgentno da rešavate, a usput morate i da mislite na budućnost prosto? Pa gledajte, mogu da vam nabrojim, znači kad krenemo redom. Znači, gledali ste 21. februara, dan maternjeg jezika. Znači, opština Kovačica je, kao što svi znamo, multietnička opština. I ja odgovorno tvrdim da u tome leži moć opštine Kovačica. Pored geografskog položaja, jako je blizu Beograda. Znači, ovde žive brojni narodi i Kovačica je jako bogata kulturom. Ajde da krenemo redom i da pogledamo kako nam izgledaju domovi kultura. U kom stanju su ostavljeni? Zašto su pred rušenjem? Znači, to je samo recimo jedna od tema. Pričamo o kulturnom nasleđu opštine Kovačica, pričamo o neprocenjivom bogatstvu koje imamo u rukama, a s druge strane pustili smo da nam se nešto sruši. A izidali smo relaks za 5 do 7 miliona eura, mogli smo da izidemo bolnicu, fabriku, da sve domove kultura sredimo. Da, i da koriste ljudi prosto. Znači, zašto se kršio zakon? Zašto se ti tendere nisu raspisivali? A i kad su se raspisivali, ko ih je dobio? Ko je radio poslednje asfaltiranja u zadnjih godini i po dana? Pa devojka bivšeg predsednika opštine. Znači, u tome je razlika... Da, to je jedna vrsta nepotizma. U tome je razlika, i to su svi znali. I svi su sedeli tamo i ćutali. I posle toga mene treba neko da ubedi da su oni bili u pravu, pa nisu bili u pravu. I da će da pobede na narednim izborima, nikad više neće da pobede. Nikad više neće da pobede. Jer narod za ovo treba da zna. Ja sam večeras možda ispričao neke stvari koje nisam smeo, ali ne želim da ćutim. Da. To je moja moralna odgovornost. Znači, ja sam postavljen tamo kao politička ličnost i moja moralna odgovornost jeste da kažem građanima istinu. Kako god ona bila? Pa, možda će za neke biti istina neprijatna, ali građani svakako imaju pravo da znaju. Zato je naša ustanova, zajedno u sprezi sa vama, spremna da tu istinu prosto izvadi i da je prikažemo javnosti. Pored toga što ste u hodu rešavali sve te neprijatne stvari koje su vam ostavili bivše vlasti, vi ste naravno uvek našli vremena i gledate u budućnost. Ima nekoliko novina koje je ovako poboljšala kvalitet života naših građana. Recite nam, od recimo šta znam, rad službi popodne, sredom, pa Dom zdravlja koji imao reorganizaciju rada, koji stvarno sada radi skoro non stop, znači autobuska linija do Uzdina, znači organizovanje raznih savjetovanja, tribina za poljoprivrednike, za sve ostale, znači skretanje pažnje na konkurse gde mladi ljudi mogu da učestvuju da bi pokrenuli neki svoj biznis, znači kontakti sa raznim ambasadama, znači prosto eto tu tih poslova i na branjima skoro da nema kraja i svakodnevno se dešavaju. Sve te stvari koje ste vi nabrali, osim ovih kontakata sa ambasadama, ja mogu da nazovem sitnicama. Tačno je, mislim, opštinska uprava je donala takvu odluku, sredom radimo duže. Tu našu odluku je samo inicijativno podržao i SUP. I oni sredom rade duže. Urađena je ozbiljna reorganizacija u Domu zdravlja. Mislim da to direktno utiče na kvalitet života naših stanovnika. Znači, pričao sam to u
svoje prošle izjave da se ne ponavljamo od Putnikova, Uzdina, Debeljače, Padine, Crepaje, znači pojačana je služba u kompletu, neki domovi zdravlja. Opet kažem, iako smo vratili deo duga, su renovirani, što znači da smo i potrošili deo novca i taj deo novca nije finansirala lokalna samouprava. Već smo našli način da nešto i zaradimo tamo. Znači, to je rezultat rada, linija do Putnikova i Uzdina, mislim, pričao sam već o tome, to je jedna katastrofa da nekog 8 godina ostavite. Bude izolovan. Izolovan, bez prevoza, da deca na minus 10 čekaju autobus, da odustaju od školovanja, mislim, recite mi koje volje dete može da ima na minus 10 dok čeka autobus. Da. Dođe kući smrzlo, znači gleda da se ugreje, da legne, spava i tako dalje. Nastavnici ne znaju da on živi u Putniku ili u Zdinu gde nema prevoza i gde stopira. To su, opet kažem, sitnice, aplicirali smo... Pa nisu sitnice, mogu da zaustave ovaj odliv mladih ljudi uprosto. Nisu sitnice, ali nisu ni krupne stvari. Aplicirali smo za 3 projekta prekogranične saradnje. Jedan je završen, opštini su odobrena sredstva. Znači, to je izgradnja koja će početi ovih dana gerontocentra u Kovačici zajedno sa Centrom za socijalni rad. Opštine je tu odobreno preko 20 miliona. Znači, dobili smo, završit ćemo taj jedan centar, zaposlit ćemo tu jedan određen broj ljudi. Aplicirali smo još za 2 projekta, očekujemo njihovu realizaciju, odobrenje u stvari kraja maja, kasnije i realizaciju. Jedan projekat je vezan za osnovnu školu u Kovačici i termoizolaciju osnovne škole, a drugi je centar za sport u Zdinu. Znači, iza Doma kulture bit će napravljen centar za sport i za okupljanje omladine. Konkretno, i kao što sam već rekao, znači, radimo na ispravljanju ovog plana detaljne regulacije i bavimo se time da dovedemo nekog od investitora u opštinu Kovačica. Kao što ste imali prilike 21. na danju maternjeg jezika da vidite koliki je broj ministara i ambasadora bio prisutan u Kovačici, to je zbog kulture, a to je i zbog podrške koju mi imamo od strane naše stranke u Beogradu. Znači, mi imamo podršku, ja to ne krijem, znači i oni nam u tome pomažu, drugačije... Ali sigurno da i oni prepoznaju ovde neku perspektivu. Poznaju perspektivu i hoće da pomognu Kovačici, znači, da se razumemo, mi živimo u Južnom Banatu, ali svako treba da voli svoje najviše, svako treba da se bori za svoje mesto pod suncem. Znači, ja u tome vidim jednu ozbiljnu snagu. Znači, kad imate tu jednu ministarku za evropske integracije, znači, koja je direktno došla da razgovara o projektima ministra Tasovca, ambasadorku Slovačke, ambasadora Rumunije, Michael Davenporta i tako dalje. Da, ministra, mislim, koga je, tako ministra je. Kulture za Slovačke, znači. Da, znači, shvatate kolika je podrška i kolika je želja da se nešto napravi u Kovačici. Znači, da, pored te želje, znači, u sprezi zajedno sa svim tim ljudima i i podrškom koju imamo. Recite našim građanima za kraj emisije, šta su to neke kapitalne investicije koje su predviđene za budućnost? Kad pričamo, znači, konkretno... Kapitalno, možda je to prejaka reč. Kapitalne investicije su prejaka reč. Da, ali malo veće investicije koje bi iznenadile građane. Znači, rekao sam vam i na samom početku, znači, ne želim da se služim stvarima kojim se služila prethodna vlast. Za 100 dana koliko smo mi ovdje, ili 3,5 meseca, nemoguće napraviti kapitalnu investiciju. Znači, ono na čemu mi trenutno radimo, pored tog gerontocentra, da neko ne pomeša, znači, gerontocentar je centar za osobe sa povećenim invaliditetom. Znači, radimo na otvaranju jednog doma za stare, gde bi se zaposlilo 10 ljudi, pregovaramo još sa jednom firmom koja bi došla ovde i zaposlala 40 ljudi. Ne želim da iznosim te činjenice dok se pregovori ne završe, jer dosta je bilo lažnih obećanja i lažnih priča u predizbornim kampanjama. Znači, dosta je bilo laži.
Ono što ja imam da kažem jeste da mogu da dođem i da kažem svaki put kad nešto uradim. Da, uradili smo to i to, kao što sam i sad rekao. Znači, da. Ne priča uradit ćemo ovo, bit će da, ovako, to ne izgleda kao prazno predizborno onako, obećanje. Znači, ne želim da uopšte razgovaram na taj način. Mislim da je ovaj način ispravan. Teži, ali ispravan. Znači, i to je jedini pravi put, znači, i put kojim idemo. Znači, što tiče kapitalnih investicija, nerealno je očekivati za, od kada smo mi došli pa do dana izbora, ima 6 meseci, da ovde dovedemo BMW ili da, ili neku malo, Renault malo, ili, ne znam, John Deere koji će da zaposli 1000 ljudi i tako dalje. Znači, ne možemo to da učinimo, ali ćemo na tome raditi. To, a, jeste, na naša, što to rade... jeste naša zamisao u budućnosti. Ono što ja često kažem, pobjeda na izborima je kao prijemni ispit. Ako položite prijemni ispit, ne znači da ćete završiti fakultet. Znači, nas tek nakon pobjede na izborima očekuje težak period za nas, ne za građane. Znači, težak period rada da bi omogućili građanima ono što fali, da bi sprečili taj odliv mladih ljudi u inostranstvu. Znači, to je ono čime mi moramo da se bavimo. Da bi to postigli, morat ćemo mnogo da radimo. Znači, pitanje koje, ja često uzimam to za primjer, koje Liga postavlja, zašto budžetom nije predviđena kanalizacija u opštini Kovačice? Pa zato što će Ministarstvo građevine da raspiše konkurs i mi ćemo da konkurišemo i da dobijemo te pare, ne da se zadužimo zbog toga. Da li je normalno da Kovačica ima kanalizaciju? To bi po meni bila kapitalna investicija. To je 21. vek. To je sasvim normalno. Tako. Znači, problem je što su ovde stvari potpuno narušene, potpuno iskrivljene. I, kao što sam u jednom od prethodnih emisija rekao, morat ćemo paralelno da radimo dve stvari. Jedno je da građanima omogućimo kvalitetan život, a drugo je da građanima omogućimo da zarade sredstva za život. Znači, dva tima i dva puta. Normalna stvar je da Kovačica treba da ima kanalizaciju. Normalna stvar je da Srepaja treba da ima kanalizaciju. Da je Beljača, Padina, ovo je 21. vek. Normalna stvar je da Samoš treba da ima puteve, a ne blato. To su samo normalne stvari. Znači, to nije uspeh. Prethodna vlast je to prikazivala kao enormni uspeh. Evo, uspeli smo da izasfaltiramo... I to je jedino što mora da se spomene. Uspeli smo da asfaltiramo toliko i toliko, zaradili smo od toga toliko i toliko. To će sud da kaže. To nisu spominjali, ali po nekom mom mišljenju to je ono što je normalno. To će da se dešava. Ono što je teško i što će da bude teško jeste to dovođenje nekog, znači, investitora ovde. Znači, zaposlenje ljudi, rešavanje konkretno problema koje imamo na relaksu, znači, spajanje relaksa sa kulturnim bogatstvom Kovačice, turizmom, razvitkom tog dela, to su stvari kojima mi moramo da se bavimo nakon izbora. Tako je. To je ono što je suština. Nije suština to što će ovde da peva Severina ili ne znam ko već za neke stvari možemo mi sami sebi mnogo više da pomognemo. Za jako velike pare, znači, mislim da je politika hleba i igara za uvek otišla u zaborav. Tako je, znači, prosto ovim optimističnim rečima ja bih prosto odjavio emisiju. Ja se pridružujem željama da uspete u svim vašim namerama koje ste zamislili. Za sada i za bližu i dalju budućnost. I iskreno vam se zahvaljujem na izdvojenom vremenu za učešću u mojoj emisiji. Nema na čemu, to je moja dužnost, a ja sam siguran da ćemo i to da uspemo. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Razgovor s povodom. Ja vam želim prijatan ostatak večeri.